mi mislim, mislim da sam se zaljubila. Jete, moje nesretno! Pa ćeš njega naći? Pa znaš da su naša familija u zavadu već decenijama. Znam da. I znaš da se za pa nam udeš za Parisa kako se njegovi tvoj čača dogovorili. Pa znam, ali to je Paris. Šta, šta, šta? Manje od mene. Jete je isti. Ja. Sve šuti, podegneš malo. Daj, ajde.